Žetva pšenice u Staropazovačkoj opštini je skoro završena. Pre 15 dana počela je u Podunavlju, gde je uobičajeno ranije sazrevanje klasija kako kod individualnih poljoprivrednika, tako i u akcionarskom društvu Napredak. Mi smo imali 683 hektara zasejanih površina, tako da žetvu smo krenuli 20. juna i to na delu Surduka i Belegiša, gde je zbog suše žetva bila ranija. Prinos, kažemo, neki prosečan je 6,3 tone, s tim što, kažemo, možemo to razdvojiti na dva dela, jer deo žetve koji smo ranije obavili je ispod 5 tona, nepunih 5 tona, a ovaj deo što sada kosimo, odnosno što otprilike polovina, je negde oko 8 tona. Hlebno zrno je ove godine u Staropazovačkoj opštini bilo posejano na 12.340 hektara. Mirko Peršić, poljoprivrednik iz Golubineca, je zadovoljan rodom. Imam negde 7,5 tona po hektaru prinos, što nije loše, tako sam imao i prošle godine. Isključio sam dve KVS-ove sorte i zadovoljan sam. Iako su se ratari pre radovali ulasku kombajna u njive, jer je to za njih značilo i prvu zaradu u proizvodnoj godini, sada je pšenica postala veoma zahtevna kultura, a prodajna cena neizvesna. To su sve sorte sada koje zahtevaju veoma veliku negu da bi ona donela prinose. Naravno, evo već dve godine cilj ne opravdava sredstva i prinosi ne donose dobit u onolikoj meri koliko bi trebalo da bude. Recimo, proizvodna cena po katastarskom jutru pšenice je oko 22 dinara. Ona se sad kreće od 15 do 18, mi još uvek ne znamo fiksnu cenu. Dok žito sa Napretkovih njiva ostaje u sistemu Delta Agrara, Peršić je svoje uskladištio u silosima čekajući otkupnu cenu koja bi po njemu trebalo da bude poznata još prilikom setve, kako bi ratari znali šta ih očekuje i na osnovu toga da planiraju svoju proizvodnju.